ne znam koliko njih za tobom uzmiše, ali jedno znam ko te voli najviše. Ne, ne. Svaku noć ti još poželim, svaku noć, i kad nisi moja ti, lepo stane ljubavi. I to je to bilo. Ne znam koliko. I ona mi sad rekla moramo da razmislimo. Ne. Ja sam ti rekla, ja ću kažem što ja mislim. Ja sam to mislila bez toga što si mi ti rekao. Ozbiljno ti kažem. I to ne da sam mislila, nego da sam bila sigurna. Šta ti grupe sa Stefana? Nemoj me gledati tako bahato i bezobrazno, ću glavu razbiti. Je to okej? Okay. Ja baš da. Pa jeste, rekao si mi da je okej. Okay. Prvu ljubav sredo tu na ulici. Ne, ništa nisi krivi. Pari ko ne može to. Odkad video je ti ne prijavi, brate. Prvo ne možeš to da kontroliš. Nije više curica, sad je žena. Dobar, ali ne možeš da radiš na silu. Ništa ne možeš na silu.